Danas pričamo o promenama na koži koje nikako ne bi trebalo da ignorišete, jer znajte, koža je najveći organ u našem telu i ona dosta onako jasno nam pokaže ponekad da je na putu da se razvije možda neka ozbiljna bolest, a nekada i nešto poprilično sitno što možete da rešite kod kuće. Zato, ostanite do kraja videa, naučit ćete dosta toga i znaćete kada su crvene zastavice onako podignute i šta tačno da uradite, naravno bez panike, ali u nekim momentima je potrebno hitno da se javite lekaru. Pa da krenemo sa tim hitnim situacijama, a onda ćemo polagano celo telo da pređemo i saznate šta, gde i kako da posmatrate. Ako slučajno imate plave usne, pojavi se onako neka promena boje i jezika, da kažemo to je vrlo verovatno centralna cijanoza. Plus, ako je u tu celu sliku uključen i kratak dah, bol u grudima, konfuzija, potražite odmah hitnu medicinsku pomoć. To znači da krv ne dobija dovoljno kiseonika. Zatim, ako imate povećanu temperaturu, ekstreman umor, neke tačkice se pojavljuju na dlanovima i tabanima, postoji mogućnost da su to neke vrste lezija, i da imate te, onako da kažem, ispod noktiju iveraste crtice krvarenja, to može da ukazuje na potencijalni infektivni endokarditis. Znači, to je faktički infekcija srčanih zalistka i mnogo je bitno da se odmah javite lekaru. Takođe, ako imate neku ranu, krasticu koja nikako da zaraste, stalno se onako menja i krvari, ne čekajte, idite odmah kod dermatologa da on pogleda, da se možda da biopsija i tako dalje i vidite šta se dešava. Zatim, ako se pojave neke bolne, ljubičaste fleke koje prelaze u faktički neke čireve, ranice, naročito ako imate problema sa bubrezima, znajte da može biti i kalcifikacija. Idite kod lekara jer je to stanje opasno po život. Ako se desi da imate otok, zatim gušenje, stezanje u grudima, može biti srce, bubrezi, ne odlažite, idite kod lekara. Sada idemo lagano. Sada prelazimo, da kažem, oblast po oblast. Kada pričamo o metabolizmu, insulinu, predijabetesnim stanjima i tako dalje, danas se, nažalost, srećemo sa puno toga. I koža često onako pokaže da se nešto dešava u vezi ove teme. Ako se pojavljuju neke viseće bradavice, naročito na vratu, kapcima, pazuhu, često takve pojave prate hronično visok insulin. Problem nije samo da ih vi skinete, problem je zašto one rastu. Zato se vratite korak unatrag. Takođe, ako se pojavljuju neke tamne, baršunaste, zadebljale regije, naročito u pregima, vrat, pazuh, prepone, to je jedan od klasičnih markera insulinske rezistencije. Ako vam koža postaje izuzetno masna, krenu neke akne da se pojavljuju, često znači na vilici, grudima, leđima i tako dalje, insulin pojačava taj androgeni signal, što automatski dovodi do višeg sebuma, više zapušavanja. Takođe, ako se dešava iznenadno opadanje kose, proređivanje i tako dalje, više kod žena, uvek, da kažem, se prati mehanizam da insulin može da utiče na to, u smislu da folikul pati. Takođe, gljivične infekcije, kandida, naročito u tim pregibima gde se javlja neko crvenilo, svrab, gde je uglavnom vlažno posle kupanja ako se dobro ne osuši i tako dalje, znajte da šećer hrani gljivice plus imunitet kože slabi i eto situacije. Takođe, ako imate neke ranice koje sporo zarastaju, naročito tipa stopala, potkolenice, neuropatija pa plus loša cirkulacija, sve to može biti u kombinaciji sa visokim šećerom jako opasno. Takođe, imamo puno nekih dermopatija u smislu braunkastih udubljenja, flekica na potkolenicama. To se često dešava kada šećer nije dobro izregulisan. Ređe, ali se isto pojavljuju neke crvenkaste, žućkaste pločice sa vidljivim krvnim sudovima na potkolenicama. Obratite pažnju, moguće da je šećer u pitanju. Takođe, kod nekih stanja se pojavljuju te izuzetno sitne, žućkasto-crvene bubuljice svuda po telu. To često može biti znak veoma visokih triglicerida. Zato, gledajte da proverite prste, ponekad kroz dijabetes dolazi do preteranog kočenja šaka, da ne mogu lepo da se pomeraju prsti i tako dalje. Obratite pažnju i šta se tu dešava. Naravno, nije ovo sve 1/1 što vam ja pričam, ali potencijalno. Kada imate više, na primjer, ovih znakova koje sam nabrojao, a idemo dalje sa ostalim regijama,
i da kažem sferama zdravlja, ali znajte da uz višak kilograma, uz porodičnu istoriju, treba da uradite neke osnovne laboratorije, da proverite, na primjer, glukozu na tašte, HbA1c, insulin, da se vidi lipidni status i tako dalje. I, znači, suština je celovita hrana, manje ultraprocesuirane, šetnja, trening snage, san, stres da se reguliše i biće već dosta toga bolje. Idemo dalje. Kada pričamo o srcu i krvnim sudovima, koža je dosta onako dobar alarm, u smislu. Srčana bolest ponekad može biti tiha, godinama da se razvija, a da vi ne primećujete nešto, međutim, koža može da pokaže nešto. Dešava se da ljubičaste promene, onako jedna vrsta mreže, kao neka šara, kako ih oni zovu, kao ribarska ona mreža, ako se javi na hladno i nestane, kad se zagrejete, često je bezopasno, ali ako ne prolazi i stalno stoji na određenom delu tela, može predstavljati potencijalni problem mikrocirkulacije i da čak ima možda vezu sa holesterolom. Zato je bitno da to, ako primetite, odmah nešto uradite po tom pitanju. Iz kog razloga? Zato što kristali holesterola često zapuše te mini, onako krvne sudove. Naročito posle nekih vaskularnih procedura ili kod teže ateroskleroze. Zatim, ako se dešava da na očima primećujete, naročito na kapcima, neke kao žućkaste mekane pločice, ksantelazme, često predstavljaju depozite holesterola. Ne rešava se samo skidanjem, nego kompletnom promenom života u smislu da se vidi šta se dešava sa lipidnim statusom. Ponekad se javljaju neke lezije. To su bezbojne, na primjer crveno-bravo flekice na dlanovima, na tabanima i uz neke simptome infekcije mogu da predstavljaju upozorenje na endokarditis, dok se ne dokaže suprotno. Zatim, možete da ponekad iskusite i vidite, na primjer, tanke tamno-crvene linije ispod noktiju, bez neke traume, na primjer, da ste se udarili tako nešto, to su uglavnom te splinter hemoragije i može biti endokarditis ili vaskulitis. Kada pričamo o cijanozi, malo pre sam pomenuo, znači plave usne, jezik, nokti, automatski, ako je centralno, to je hitno. Kada sada pričamo o bubrezima, uvek ima dosta tu stvari koje može naša koža da pokaže. U principu, ako se javi jak svrab po celom telu, ali nemate neki osip, često se to dešava uglavnom noću, antihistaminik ne može da vam pomogne, znajte da može da bude do uremijskog pruritisa. Bitno je da se javite lekaru. Ako pak iskusite ekstremnu suvoću, riblje, faktički ljuske, kako ih neki nazivaju, u smislu pucanje kože, sklonost infekcijama i tako dalje, moguće da se nešto dešava sa bubrezima. Bledilo, u smislu anemija, sivkasto-žućkasta nijansa, takođe, kada su nokti onako dele se, da tako kažem, u smislu pola nokta je bledo, onako distalno je tamnije i neke linije se pojavljuju na njima, potencijalno može da bude problem u obradi proteina, generalno sistemskog zdravlja, obratite pažnju. Takođe, otoci, kada je sjajna, zategnuta koža, pa udubljenje na pritisak, jutarnji otok oko očiju, može da se sugeriše da se nešto dešava sa proteinima, da se možda previše gube proteini, da je u pitanju nefrotski sindrom. Kada pričamo o uremijskom osipu, znači sitne, onako papule, grube ploče koje jako svrbe, potencijalno i isto opasno. Dermatoze dolaze u raznim oblicima, ima ih jako puno, ali, na primjer, može da dođe do stečene perforativne dermatoze i to su jedna vrsta čvorića sa centralnim čepom. Često posle češljanja, znači može da ostavi tamne tragove na našoj glavi. Onda plikovi, znači često se dešava da koža postane jako krhka, da se ti plihovi, naročito na suncu pojave ili gde su možda neki ožiljci i tako dalje, znajte, možda se nešto dešava sa bubrezima. Kada pričamo o kalcijumskim depozitima, o kalcifikaciji, mogu da budu bezbolne neke kvržice, a mogu da budu bolne ljubičaste promene koje ulcerišu, što može da bude dosta opasno. Pojavi jednu vrstu praha, faktički kristali na kože, i može da bude znak teške uremije, je hitno zbrinjavanje. Ako, znači, imate svrab bez osipa, pa otoke, umor, uvek idite kod lekara, javite se i kroz laboratoriju, kreatinin, ureu, albumin i tako dalje, elektrolite, vidjet će se već šta se dešava. Kada pričamo o jetri i žučnoj kesi, koža otkriva i ovde probleme,
u smislu da žutica, znači čim koža krene da bude onako žuta, naročito posebno beonjač ispod jezika, to je već crvena zastavica. Da li je hepatitis, obstrukcija žuči, hemoliza i tako dalje, često se, da kažem, onako javljuju, pominjao sam ih, paučasti onako prikaz kao kapilara, posebno na licu, vratu, gornjem trupu, kada pričamo o njima, znači telangiektazije, one isto mogu da budu onako potencijalno veliki problem kada pričamo o tome da kod nekih ljudi se javi izuzetno crvene šake, naročito baza palca i malog prsta, isto može da bude jako opasno, zatim svrab, može da bude jetra, ne samo koža, posebno ako traje i nema osipa, onda odjedanput velike neke modrice, bez nekog udarca i tako dalje, mogu biti problem, u smislu da se nešto dešava sa trombocitima, sa koagulacijom, da neki lekovi pogrešno i loše utiču, ali i da nešto nije dobro sa jetrom. Takođe, ginekomastija. Kod muškarca, znači, može biti sistemski znak hormonskog disbalansa koji se vidi kod hroničnih bolesti jetre, kada nokti budu onako kao oblik bataka, onako okrugli, da nemaju onu pravilnu strukturu, može da se desi isto nešto. Ako imate onako promenu boju očiju, svrab, tamnu mokreću ili lako krvarite, obavezno ALT, AST da se proveri, bilirubin, ima još tu parametar puno da ne nabrajam, kod lekara nema razmišljanja. Kada pričamo o crevima, o mikrobiomu i koži, ovde će dosta, da kažem, da se ljudi prepozna iz prostog razloga zato što promene su jako onako vidljive. Često posle, na primjer, antibiotike ili loše ishrane dolazi do te disbioze, znači poremećen mikrobiom. Klasičan primjer je rozacea. Antibiotik može privremeno da smiri, ali ako ne rešimo uzrok, često se vraća. Zatim SIBO, u smislu prekomerno razmnožavanje bakterija u tankom crevu, na pogrešnom mestu, znači nadimanje, manjak nutrijenata, sistemska inflacija i opet rozacea. Inflamacija u crevima, lošija apsorpcija, često se onako, da kažem, te resice u tankom crevu i onako poremete i automatski slabija apsorpcija, uključujući i vitamin D. Znači, tu nedostatak vitamina D možemo da iskusimo. Ako je gastrointestinalni trakt upaljen, apsorpcija cinka takođe pada i onda se dobija osip i, da kažem, to crvenilo, perutanje, ljuspanje. I onda zato dosta ljudi nema sve ove vitamine i onda oni uzimaju vitamine, a ne rešavaju prvo ovo stanje. Zatim, kada pričamo o žuči, vitamin i vitamin A, ako nema dovoljno žuči, znači slaba žuč, odsrednja žučna kesa, slabije varimo masti i slabije se apsorbuju liposolubilni vitamini D, E, K i A. Posebno vitamin A, i onda može doći do te takozvane gušćije kože, keratoza pilaris na nadlakticama, nogama i suvlja koža. Znači, pojačava i pogoršava stanje u vezi žuči, svraba, stres, znači estrogen, bilo da je to znači kombinacija nekih kontraceptiva i tako dalje, neke visoke hormonske terapije, zatim visok insulin i previše ugljenih hidrata. Znajte da se sve vrti oko hrane i eliminacije onoga šta vam upaljuje creva. Što su creva osjetljivija, to je potreban jednostavniji oblik. Ne kombinujte i ne koristite ultraprerađenu hranu, već onako izvornu, ali prilagodite onome šta vama treba. Zatim, ponekad je potrebna strožija eliminacija, da izbacite konkretno neke stvari, da smanjite te okidače. Fermentisana hrana može da pomogne, kisok kupus, da kažem, neke vrste jogurta, ali pametno ne odgovara svima sve. Takođe, kada pričamo o sibu i generalno vlaknima, može da se pogorša ta nadutost i nekad se privremeno ide na režim sa manje tih vlakana. Radi se, na primjer, uzrok, u smislu da li je do motiliteta, do kiseline, do ritma obroka i tako dalje. I znajte da ponekad neke dijete, u smislu intermitentni post ili omad, mogu da pomognu, ali znači to već sa gastroenterologom da se vidi šta i kako. Može tu, na primjer, i neki suplementi da se uzimaju. Suština je da, znači, vidite prvo šta je tačno. Znači, imate puno sada u apoteci da popričate sa farmaceutom, vrste, i kažem, razne vrste probiotika, nisu svi za sve, da ne kupujete samo probiotik, nego da ispričate tačno zašto vam treba, zato što i tu postoji velika razlika i hoće li to da pomogne ili potencijalno da odmogne. Idemo dalje. Kada pričamo o raku kože,
naročito o tome da kažem, ta forma, znači bazocelularni, melanom, da znači ima tu još nekih efekata, ali znači ne igrajte se. Znači to je najosetljiviji deo, bez da vas nešto plašim i tako dalje, ali kada je ružičasto, crveno uzdignuće sa udubljenjem u sredini, liči na ožiljak od akni, pa onda se nešto menja u smislu perutava mrlja, naročito tu oko uha, koja se uporno vraća, pa rana koja nikako da zaraste, pa iritirana suvo blago uzdignuta neka fleka koja onako hoće da menja boju, okrugla izraslina koja liči na mladež ili bradavicu, a nije, pa zatim neka grublja, brown, tanja mrlja, koju ljudi tretiraju kao, a to mi od sunca ili tako nešto, nešto što izgleda kao ožiljak, ali je zategnuto sjajno, a ne sjećate se povrede, znajte da treba to dermatolog da proveri. Naročito danas, zbog upotrebe silne hemije u kozmetici, bilo ste muškarac ili žena, kako god, kroz razne neke hemikalije koje idu kroz hranu, zagađenost svega i svačega, koža, znači, vrlo brzo onako kreće da pati. Zato je bitno da dermatolog sve to pogleda i znajte da uvek kada pričamo o tome, bolje je sprečiti nego lečiti. Znači, na vreme se javite da se pogleda to celo, da kažem, telo i nemojte na svoju ruku neke stvari da lečite za koje niste sigurni. Znajte da možete mnogo toga da uradite preventivno, kao što sam i rekao, i evo baš napišite u komentaru koja su vaša, da kažem, neka iskustva, šta ste vi možda prepoznali, uradili, šta ste čuli, šta može da pomogne drugim ljudima. Ljudi vole da čitaju komentare i svakako znajte da onda vaše iskustvo je dragoceno na svu ovu priču koju ovde kažem, a naravno o ovoj temi može mnogo da se priča. Ovo je neki uvod, ali eto da počnemo od nekog. Tako da pazite na svoju kožu, obraćajte pažnju, radite samo pregled i neke strane možda ne možete, onda ogledalce pogledate ili pitate partnera i tako dalje. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.